Serijski silovatelj iz Beograda nakon 15 godina zatvora pušten je na slobodu. Zbog istog dela prethodno je osuđivan još 2 puta. Kolika je opasnost da će ponovo da počini isti zločin i kako to sprečiti? O tome razgovaram sa policajcem koji je pre 15 godina učestvovao u njegovom hapšenju, Vladimirom Savićem, i osnivačem Centra za nestalu i zlostavljanu decu Igorom Jurićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo, najpre vi da nam kažete, vi ste ovih dana i govorili o tome u medijima, vi ste pre nekih 15 godina učestvovali u hapšenju ovog serijskog silovatelja. On je prethodno već, čini mi se, bio u zatvoru u 2 navrata u tom trenutku i sada 3. put, dakle poslednji put 15 godina. Po čemu vi pamtite to hapšenje i generalno je to bilo zaista vrlo uznemirujuće za javnost i teški zločini koje je počinio? Po čemu? Kad me pitate čega se sećam, take stvari nekad ne mogu da se zaborave. Tada je u Beogradu krenula serija tog silovanja koja je bila bukvalno u jednom momentu eksplodiralo je telefonski pozivi policijskim stanicama da ste u par sati imali pozive od 3, 4, 5, 6 žena koje prijavljuju da ih je neko lice seksualno zlostavljalo, pa čak i silovano. Najveći problem u našem društvu je što i same žene koje su žrtve silovanja do dan danas jako teško se odlučuju da prijave silovatelja i još teže da svedoče protiv njega. Ne zaboravite da i Saša Mega odmah posle Igora Miloševića, u čijem sam akciji hapšenja isto učestvovao na Pančevačkom mostu, takođe počinio niz krivičnih dela iz domena seksualnih delikata. Ovo je samo pokazatelj puštenja njegovo na slobodu da država i mi kao narod nismo spremni da se suočimo sa seksualnim prestupnicima nakon izdržane kazne, šta dalje s njima raditi. Gospodin Jurić je nekoliko puta unapred ovu državu preko svoje fondacije upozoravao na take stvari, jer šta raditi s njima kada osluže zatvorske kazne, pogotovo oni koji su osuđeni po starom zakonu. Znači, ne sada dobiju doživotno od 40 za ta teška krivična dela, već šta raditi s njima. Predlog jedan koji ja stvarno iznosim javno i pozivam i državu i ljude koji donose zakone u ovoj državi, jeste da za takva lica se obezbedi bar nanogica, da putem GPS, ne možete da očekujete da će policajac biti sa njim 24 sata. Radi lakše lociranja, nešto po slično američkom sistemu, moguće je da bar nose nanogicu sa sobom seksualni prestupnici. Inače, problem je što su ti ljudi obično bez adrese stanovanja, dolazi iz asocijalnih porodica, sami su žrtva nasilja bili, gledali nasilje nad svojim majkama u porodici, sami doživljavali i vremenom postali su, izražavaju na takav način mržnju prema ženskom rodu, ponižavajući ih i radeći to što radi. Ovde samo da kažemo, dakle ovako, on je prvi put, ovo su podaci, napao 1992. godine kada je imao samo 14 godina. Tada je za samo 3 dana napao 9 žena, od kojih je 4 silovao. Na slobodu izašao 2001. godine, a posle mesec dana nakon što je izašao iz zatvora napao je ponovo, silovao je još jednu ženu, počinio 8 razbojništava i tako dalje. Tada je osuđen na 10 godina, pušten je posle 5,5 godina i sada ovo poslednje bio je u zatvoru 15 godina i mi znamo da oni nekada moraju da izađu, posebno kao što rekao, po starom zakonu, oni koji su osuđeni, znamo, ali je problem kako kontrolisati da se to više nikome ne desi od te osobe, a očigledno da je ovde reč o višestrukom povratniku, silovatelju i mala je verovatnoća da neće ponovo počiniti to delo, ako mogu tako da kažem. Da, naravno, potpuno se slažem sa vama i ovo je već, da kažem, po ko zna koji put da se dešava slična ili ista situacija i ono što je zaista činjenica, to je da je trenutno i ovaj čovek o kome govorimo, da je to svačiji problem, dakle problem svih nas, ali da nije ničija odgovornost. I to je konkretno u stvari pitanje kako se mi možemo baviti njima. Dakle, kad kažem svačiji problem, nijedna majka danas kada sluša ovo i kada je čula za tu vest da je čovek na slobodi i da je opasan po okolini, ne može da se ne zabrine i da se ne zapita šta može da se desi možda mom detetu. Sa druge strane, zaista je pitanje kako je
on procenjen, kakva je njegova psihološka procena, mi to ne znamo. Gde je njegovo mesto stanovanja, mi to takođe ne znamo. Gde će on da radi, ni to ne znamo. Ako su danas svi mediji, čak i njegova slika je objavljena, što sa jedne strane jeste dobro, ali ja samo želim da se suočimo i sa jednom činjenicom. Taj čovek od nečega mora da živi. I on mora na neki način da egzistira. Ako je on danas sateran, što kažu u ćošak, kao pacov koji se bori za život, on će sigurno morati da učini nešto, bar da preživi. Dakle, to je ona odgovornost sistema kako da odgovori na ovo jedno vrlo osetljivo pitanje. A mogućnost mora da postoji. Jedna od tih mogućnosti jeste da se zaista radi sa tim čovekom, psihološke procene da se radi, da bi nakon njegovog izlaska iz zatvora mi mogli zaista imati uvid u to koliko je on opasan. Kasnije da postoji način da se njima omogući neki način da oni egzistiraju. Ja sam čuo, to je pročitao sam u medijima, ja nisam proverio tu informaciju, da je on zaposlen kao taksista. Ne može on danas da radi kao taksista jer u taj auto može da mu sedne i devojka i dete i on može zaista da ih ugrozi. Ali ako im obezbedimo na neki način mogućnost da oni rade na nekoj proizvodnoj traci, da mu obezbedimo neki smeštaj, ja znam da je to jako osetljivo pitanje, ali i znam da će se mnogi ljudi sada, da kažem, uhvatiti za glavu i reći alo, ni moja egzistencija nije na neki način obezbeđena, ali definitivno to jeste problem. Mi se njime moramo baviti i neko mora da preuzme odgovornost. Meni je jako žao što mnogi ljudi i ministri čak u vladi na tako neke osetljive stvari ne žele da preuzme odgovornost i njihova politika i njihov rad se zasniva isključivo na tome da podržavaju predsjednika Vučića. Zato što je nekako je potpuno normalno da sam predsjednik preuzima odgovornost za sve, pa čak i za ove neke stvari kojih se on apsolutno ne dotiče. Ja mislim da je mnogo važnije da umesto što javno napišeš na Twitteru ili na društvenoj mreži da podržavam predsjednika Vučića, preuzmi odgovornost umesto njega. I ja mislim da bi na taj način moglo da se desi. Iskreno ne znam kako smo u ovoj temi došli do predsjednika Vučića. Ja bih volila to da izbegnemo, ali slobodno, naravno, kažete, razumem, recite na koga tačno mislite, na ministra unutrašnjih poslova. Na sve ministre, ovo je sad jedan problem, ne generalizujem apsolutno, nego samo kažem da su ovo jako osetljive teme i da neko mora da preuzme odgovornost. Dobro, da, mislim, svakako nadležni organi ove zemlje, a to su tužilaštvo, to su sudstvo pre svega. Vi dobro znate da su to nezavisne, odvojene od izvršne vlasti i takođe zakonodavne. Mislim da me niste dobro razumeli. Dakle, zaista sad nije upiranje prst ni u bilo koga. Ne, slobodno, mislim, ja nemam ništa protiv, slobodno, ali nego ja ne bih voljela samo da mešamo politiku u ovu vrlo osetljivu temu koja se tiče pre svega tužilaštva i sudstva. Znate zašto ovo jeste političko pitanje? Ovo je zato što ovakve neke odluke moraju političari da donesu. I to nije upiranje u prst. Dakle, ja kažem... A šta mogu? Šta mogu sada? Ajmo da probamo da... Evo upravo to. Dakle, hajde da vidimo šta ćemo mi raditi s ovim čovekom kad on izađe na slobodu. Način kako ćemo mu pružiti mogućnost da on egzistira. Kako ćemo ga pratiti? Da vidimo koja je njegova kretnja, da vidimo, on mora da ima konstantnu i kontinuiranu psihološku podršku. Znamo li čiji je to posao? Koju instituciju državi? Evo, da, zaista, to je vrlo važno da... Ja se izvinjam, gospodine Juriću, što prekidam. Nakon izlaska iz odslužene zatvorske kazne, pored toga što su dužni da se prijave u područnu policijsku stanicu po mestu prebivališta, jer po zakonu svako lice mora da ima boravište ili prebivalište, što u slučaju sa Igorom Miloševićem nije bio, bar u vreme kad smo ga mi lišavali slobode, beogradska policija, ne mislim samo ja lično, sam samo jedan od učesnika te akcije, kao i Saša Megije, koji nisu imali su fiktivnu adresu stana, jeste da se njima dalje bavi Centar za socijalni rad. Odnosno, službe koje su za dalju resocijalizaciju lica koji izađu na slobodu i da vide koliko je uopšte ta kaznena politika koju su oslužili zatvorsku kaznu i njih uticala prevaspitna. Mene ono što zanima jeste kako će država po kom modusu i kom sistemu izaći na kraj sa ovakvim pojavama, jer nije on jedini problem. Uskoro, po nekim mojim saznanjima, izaći će još jedan. Bliži se izlazak i Saše Megije. I da definitivno, što kaže i gospodin Jurić, gospoda političari koji donose zakone, znači, opet, da kažem, jako sam nekog suprotnog političkog mišljenja, ne želim da se uplite politika u ovo, ali kao što je rekao i gospodin Jurić, oni koji donose baš iz ove zgrade zakone, trebali bi da svoje lične sukobe unutar skupštinskog parlamenta ostave po strani i rešavaju ono suštinsko, kao što je recimo ovaj problem i mnogi drugi problemi koji će nam naslediti usled globalnog nasilja,
koje kreće, što je evidentno ratom u Ukrajini, koje će se, nažalost, proširiti, jer jedno nasilje izaziva drugo, drugo izaziva treće i to je vrzino kolo kad se otvori Pandorina kutija, pitanje je kada će to stati. Što se tiče konkretno prestupnika iz domena seksualnih delikata, veoma su opasni ljudi. Ja sam čak... Kako je to, znamo li kako je to recimo pitanje rešeno? Postoji li neka zemlja u Evropi, u našem okruženju u kojoj je to rešeno neki dobar način? Ja znam za američki primer. Za Evropu ne znam, nisam nešto preterano, ali ono u Americi što je poznato jeste postoji jedinstveni registar, za što se isto Fondacija Jurić zalaže, da se svaki od njih obeleži, da u određenom kvartu postoje neke tačke gde se zna ko je gde predator i da se poveća bezbednost. Ono što sam ja oduvek govorio jeste da u škole, osnovne škole, pošto je trenutno fizičko obrazovanje u školi bukvalno prevaziđeno i deca se uopšte ne bave fizičkim obrazovanjem, da se uvede obavezna samoodbrana. Pokojni Ljubav Vračarević, osnivač Svetskog centra realnog aikidoa, čiji sam i ja učenik bio, zajedno s njim nekoliko puta smo davali predlog do 2013. dok on je umro, da se uvede obavezna samoodbrana u osnovne i srednje škole. Znači, sport za samoodbranu. Čime smo dokazali da i dete od 12-13 godina postoje tehnike i načini da se odbrane od napasnika koji je fizički i jači od njih. Međutim, naš taj predlog nikad niko nije usvojio. Pritom, time dajete mogućnosti mladim trenerima koji završavaju fakultete da se legalno zaposle, da rade sa decom preventivno, da jednostavno samoodbrane u današnje vreme jako bitno. Ja sam od 41 godinu, 34 godine u borilačkim sportovima, konkretno samoodbrani, gde sam instruktor i uvek sam govorio i ženama koje su dolazile na samoodbranu, koje su bile žrtve silovanja i zlostavljanja, na koji način preventivno mogu da reaguju ukoliko dođe do napada na njih. Sad šta je zapravo... Moram samo da se... Naravno, može slobodno, nego samo ja da u ovom delu ovo kažem. Dakle, probat ćemo najpre to da proverimo da li je tačna ova informacija da je on počeo da radi kao taksista. To sam pročitao, da zaista... Jeste, ali... On je tek 2 dana na slobodi, odnosno danas mu je 4. dan. To je malo moguće, ste rekli. Gledajte, vi treba da izvršite prekvalifikaciju u čisto da ljudima ne unosimo dodatno, da uznemiravamo dodatno javnost. To je bilo u nekim medijima, ja sam to pročitao. moje saznanje, on nema vozačku dozvolu. Znam, ali kad se ovde izgovori, mi moramo... Što ste rekli? Ja koliko imam neka saznanja, on ne posjeduje vozačku dozvolu. Znači, treba proveriti i država treba reagovati na takve, jer stvarno se velika panika digla na društvenim mrežama. Da ne uznemiravamo dodatno, ali proverit ćemo. Da, naravno. To treba proveriti. Ja lično sumnjam u to, ali treba proveriti. Da, malo je to verovatno, ali proverit ćemo svakako, naravno, da je ovde samo ovo ideja. Dakle, kako sprečiti da se to dogodi, a da se to ponovo dogodi, ne daj Bože, i šta može sistem da uradi da se nekako, odnosno na svaki način, takvi prestupnici drže pod kontrolom onda kada jednom izađu iz zatvora, jer jednom moraju da izađu, to mi svi znamo. Naravno, apsolutno. Dakle, ako pitamo o nekoj odgovornosti, pričamo o odgovornosti, dakle, policija, kada je on počinio krivično delo, uhapsila ga je, više nije odgovorna za to. Kasnije sud je tako doneo presudu, presudio, on više nije odgovoran. Uprava za izvršenje krivičnih sankcija, on je odslužio svoju kaznu, više nije odgovoran. On je izašao na slobodu, više niko nije odgovoran. On, čak ovaj čovjek pričamo, on nije ni pod Marijinim zakonom, zato što je on počinio svoje krivično delo pre donošenja samog Marijinog zakona, tako da on ne potpada uopšte ni pod neko praćenje, uslovno rečeno. Dakle, potpuno je slobodan čovjek i on je po zakonu odslužio svoje i to je ono što je država tražila od njega. Međutim, pričali ste i pitali ste kakvi su primjeri iz inostranstva. Dakle, u Nemačkoj postoje određene klinike. Kada seksualni prestupnik završi svoju kaznu, odsluži, on ide tamo, dobija konstantnu psihološku podršku, društvo mu poklanja određenu pažnju. Ono što sam rekao, jako mu je bitno da on bude društveno prihvaćen, uslovno rečeno i prevedeno, da on može negde da radi i da obezbeđuje egzistenciju. To je prva i osnovna stvar. Resocijalizacija, koliko god. Dakle, pričamo o nagonima koje potpuno je, i mi smo nekoliko puta ovde baš u studiju kod vas govorili da je to gotovo i nemoguće izlečenje. Ali se to može kontrolisati. Stručni ljudi mogu zaista da prate i da vide koliko je on opasan. Ne na osnovu onoga šta je on uradio prethodno, trenutno, kakve su njegove namere i kakve su njegove ambicije, želje i nagoni na ono što ga teraju. I upravo na taj način možemo da ih kontrolišemo. To je nešto što država može da uradi. Što se tiče ovoga, slažem se, samo odbrana jeste vrlo bitna,
ali ja ću vam reći, znam svaki detalj onoga što je Tijana u momentu kad se našla sa takvim jednim čovekom, kad se susrela sa njim, znam vrlo dobro i kroz razgovori sa čovekom koji je to učinio, znam vrlo dobro koliko je ona bila u tom momentu skamenjena. To je devojčica od 15 godina koja je potpuno izgubila svoju moć reakcije bilo kakve. Dakle, naravno da jeste bitno, ja tu uopšte neću da se suprotstavljam nekom mišljenju, ali je mnogo važnije da kontrolišemo ljude koji mogu da ih ugroze. Pričamo o ljudima koji uglavnom ugrožavaju decu. Zbog toga, zato sam rekao, važno je da radimo istraživanje, da se tome posvetimo. Javni registar pedofila je jako za mene bitan. I sada može ova moja neka izjava, jel tako, da bude kontradiktorna. Želim na neki način da se njima bavimo, sa druge strane da taj javni registar može da bude neki način preventiva. Ali može. Kako pomiriti te dve? Upravo to. Dakle, jako je bitno da ljudi budu edukovani građani. Da kada jedan prestupnik bude u tom registru, ako vi želite vaše dete da posvetite ili da date u ruke nekom učitelju jezika, jel tako, da vi ipak želite da proverite kome vi ustupate svoje dete, u koga u tom momentu imate poverenje, da nije možda u tom registru. Ako budemo konstantno edukovali građane i govorili da nemaju nikakvo pravo da ugroze bezbednost tih ljudi, a to se može, to neće biti za godinu dana, neće za 2, ali za 4 godine javni registar će biti nešto što je kod nas uobičajeno, kao što su i neke druge stvari. Na taj način mi možemo zaista način kako ćemo se posvetiti seksualnim prestupnicima nakon izdržavanja kazne, javni registar kome ćemo se posvetiti, struka da se bavi tim ljudima i zaista će doći do nekog momenta kad se desi ovaj slučaj, da čovjek izađe nakon odsluženja kazne, da se zna ko brine o njemu, da se zna da prolazi kroz neku struku i kroz neke ljude i u rukama ljudi koji znaju šta rade i tada i mi možemo na neki način da kontrolišemo i njegovo kretanje, a i njegovo ponašanje. To je isto interesantno. Da li se zna, na primjer, kod nas, da li postoji nekakvi takvi propisi kojim poslovima on ne sme, recimo, da se bavi posle izvršenja? Postoje li takva ograničenja? Naravno, to je zakonom definisano. Zato i uvek kad se zapošljavate bilo gde u javne institucije ili gde traže se da niste osuđivani, izvod iz policijske evidencije, da nemate policijski dosije i iz suda da se protiv vas ne vodi istraga. Jer nije isto ako je neko taksista ili ako neko, jel tako, radi u nekom ipak kontrolisanom okruženju. Poznato je, znači, iz nekog bivšeg vremena Jugoslavije davno, da lica koja su obično izlazila iz zatvora nigde nisu mogla se zaposle, pa ih je većina bila u taksi službama. Međutim, to je danas totalno promenjeno. Vi imate ljude sa fakultetom koji rade kao taksisti i totalno druga branša ljudi. Zašto neko servira priču da je on zaposlen u taksi službi, meni nije jasno i to bi bilo dobro da odgovor daje predstavnici taksi udruženja i sama država. Evo, pitaćemo mi. Zato što možda masa ljudi odbije da koristi usluge sa taksija u strahu. Sada, zbog toga što se... Druga stvar, u policiji postoji registar. Svaka policijska stanica ima svoj dosije bezbednostnog sektora gde se evidentiraju bezbednostno interesantna lica. Razni prestupnici raznih krivičnih dela, među njima i lice iz domena seksualnih delikata. Znači, to je dobro. Loša stvar je samo kada se pojave lica koje nemaju stalno prebivalište i stalnu adresu. To je problem i kako ih locirati. Država mora da nađe mehanizam kako će to rešiti. S druge strane, pozitivno je što sad sve više ima mladih ljudi koji govore o nasilju i bodre druge devojke i druge žene da progovore da su žrtve zlostavljanja. Evo, jedan od primjera je Bojana Pavlović iz Lazarevca i Anđela Milojević iz Knića, koje javno putem društvenih mreža pozivaju svoje vršnjakinje i drugarice da progovore. To jednostavno kod nas izgleda posto nacionalni sport, zlostavljanje žena i seksualno uznemiravanje. Ali to je pratići te evropske trendove i onog što se promoviše. Druga stvar, putem društvenih mreža, recimo TikTok, Instagram, Facebook, imate dosta žena koje akcenat stavljaju na seksualni izgled, gde jednostavno postoji nešto u zakonu što se zove izazivanje lica na izvršenje krivičnog dela. Podstrekivanje lica na izvršenje krivičnog dela. Sada, kroz policijsku praksu ću vam objasniti, ne znam da li to gospodin Jurić zna, ali imate milion puta na sudu gde su se oni, prestupnici, vadili za bludne radnje ili
To ih nauče advokati. Inače, ona je mene izazvala svojim ponašanjem i izgledom fizičkim, recimo mrežaste čarape, izbačene grudi, uska suknja, noću, posle 8 sati, ja sam bio pod dejstvom alkohola, narkotika, ja sam pomislio da je jedna od onih što rade za novac na ulici. A nemoguće da to može da bude... Pazite, to su njihove izjave na sudu. Ili kad ih mi privedemo, kada dođu, znači kad obavljamo s njima informativni razgovor, prvo na što govore jeste da su oni bili jednostavno postrekli, da su oni mislili da ona njima daje na povoda za to. To je opasno, da. Ne želim da šaljemo sada, sve više mladih devojaka imati devojčica, maloletnica koje na TikToku snimaju neke spotove, neke klipove koji stvarno prelaze neku granicu. Ali to nikako ne može da bude opravdanje za ono što... Ne, to nije opravdanje. Ja ne pričam o opravdanju. Kažu samo o društvenoj odgovornosti. Da jednostavno i ljudi koji na takav način samo sebe reklamiraju, prizivaju predatore i manijake na sebe, da sutra oni mogu biti predmet zlostavljanja. A dobro, nemojte samo da ih mi sad njih smatramo krivim. Izvolite. Mislim da nije ni jedan video, niti ni jedan način oblačenja zaista ne može da bude opravdanje. Mi moramo da imamo tu nultu toleranciju na bilo koji vid nasilja. Ja sada neću da ulazim o tome kako neko se ponaša na TikToku i na društvenim mrežama. Ja isto tako mogu da kažem da evo u ponedeljak imam suđenje sa čovekom koji je upravo radio u odeljenju za suzbijanje za krvne i seksualne delikte, koji je govorio na način da je eto moja Tijana upravo šetajući ispod Plavog mosta izazvala. Mislim, to su stvari koje jednostavno su, uopšte, ne smemo o tome ni da govorimo. Dakle, to je stvar o kojoj ne smemo da pričamo. Ja sam samo naveo primjer šta oni izjavljuju, šta su izjavljivali opravdavajući svoje postupke prilikom lišavanja slobode i ono na sudu. Daleko bilo da ja opravdavam tako nešto i sam roditelj. Znači, hoću samo da vam kažem šta oni sve pokušavaju da sebe opravdaju, za to nema opravdanja. Za to nema opravdanja. Ali jednostavno svako mora da povede računa o ličnoj bezbednosti. Igore? Dakle, ono što ja želim samo još jednom da kažem i vratit ću se samo na početak. Zašto sam pomenuo politiku? Zato što sam i konkretno kad imam neki problem, ja moram da pišem kabinetu predsjednika i on odgovori na to. Dakle, ja o tome govorim. Dakle, ja svaki put kada imam nešto važno, sad recimo pričamo o seksualnom zlostavljanju dece. Mi sad radimo jedno veliko istraživanje. Želimo da znamo kako uopšte, sa čim se naša deca susreću, koji su njihovi problemi, ko im piše, na koji način, da bi mogli naš rad da upravo na taj način prilagodimo tome onome što jeste statistika i ono što jesu zvanični podaci. I onda ne dobiješ podršku Ministarstva prosvete, recimo. I to su neke stvari koje su bitne gde mora neko da preuzme odgovornost. Dakle, ovo je jedno jako osetljivo pitanje i na ovome se ne dobijaju politički poeni. I ovo je nešto gde moraš zaista da staneš i da kažeš, ok, slažem se, ali mi sa ovim moramo da se suočimo. Način da mi moramo čak i tim ljudima koji su ubice, povratnici, seksualni zlostavljači, moramo dati priliku. Da li će ih oni iskoristiti, to je na njima. Ako je ne iskoriste... Ali i kontrolu. Naravno. Ako je ne iskoriste i ako prekrše tu mogućnost što im je dala država, tada kazne treba da budu i udvostručene. I to je način gde možemo ovom problemu da se posvetimo jako ozbiljno i na način gde možemo i da kontrolišemo ne samo njihovo ponašanje, nego i tu neku statistiku koja je vrlo loša. Da, ovdje samo ja osjećam potrebu pred kraj ovog segmenta da kažem da smo mi vas razumeli, da niste vi rekli da vi mislite da bi to može da bude opravdanje. Ja sam samo izneo iz policijskog posla. Nego vi kažete šta oni čime oni pokušavaju da se opravdaju. Najčešće sebe opravdaju, šta su im najčešće izjave prilikom lišenja slobode. Znam, naravno. A da svako treba da povede računa o svojoj ličnoj bezbednosti, naravno da treba, kaže, ima ona izreka, kaže, ko se sam čuva i Boga čuva. Da, dobro, i vi upozoravate često i roditelji da ne stavljaju fotografije dece i tako dalje. Mislim, to smo se svi razumeli, naravno da se treba ponašati odgovorno. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu.